čvor raskinuta, sad. Sad je umikad, počemo raskinuti. Ja nisam htio da ti eto sad plačeš. Dobrodošli u moj novi video, moj ime je Erkoza i nemojte da vas pata nervoza, ljudi, dobrodošli u novi prank. Prelijep dan, došao sam iz teretane, pogledajte ovo, ne vidi se ništa, bro, kraka, pogledajte ovo, ništa se ne vidi. Došao sam iz teretane, neću da dužim uvod, znači prankovat ćemo Adelu, prankovat ćemo da ne želim da se uzmijemo i tako dalje, da ne želim da je oženim. Mislim da je to baš osjetljiva tema za djevojke. Nadam se da će mi povjerovati, jer ako mi povjeri, brate, bit će nevjerovatna svađa i to ću sve objaviti. Još ću ja se truditi da što budem iritantniji i da budem što veće muško govno i da je nerviram i da ona plače! Čekam nju da dođe s posla i nekako ću skontat, eto, prank, nekako negdje kameru da stavim, ovo ono, da ona ne skonta i... Nadam se da će uspjeti i da će vam biti zanimljivo. Bacite like prije nego što krenete, subscribe i to je tu. Trenira se opasno, opasno. Pa još stakla ovdje, bog te ono kad se razbiju. Gdje? Ovdje. Evo vam na stol. Gdje? Stani. Emina, ovo je crno. I ovo je cirko, nije staklo. Pa, jesi ikad kuhala karfiol? Ja sam hiljad puta. Ajde, samo pazi nasu. Znaš šta sam kontu? Šta? Mislim, znaš šta sam razmišljao ovih dana? Šta? O teretani, jel? Dobro, teretani razmišljam da je 4.07. A onaj, razmišljao sam o nama, iskreno. Dobro. I o ovom životu zajedno i tako dalje. Ajde, dođi vamo, ne mogu se derat, boga. Znači, šušti mi vamo kompjuter. Ti tamo udaraš, ja se derim. Da pričam s tobom da ti tako treniraš. Ajde, samo sjed, sad ću. Ajde. Mi već živimo 4 mjeseca zajedno, ali tako? Jest. I ja se osjećam isto kao da sam, brate... Ne znam kako da te opišem. Sad ne mogu da ti svoje misli opišem. Kontaš? Ne kontam. Uglavnom, ja sam došao do zaključka da se mi ne bi trebalo uopšte zaručivat, vjenčat i tako to. Što to? Zato što... Ti ko da čitaš, znaš kako ja... Znaš kako staniš? Ne. Zato što razmišljam, pokušavam da se izrazim na najbolji mogući način, da me ti shvatila. Pa nisam debil, čuj. Ali kad smo neki dan prišli, bilo sve top, normalno, ono, sad ćemo se uzeti, pa tam vam, šta sad? Jeste, pa zato što ovih dana baš razmišljam i ono, dolazim neke stvari u glavu. Nije, nego ti ja čim radimo suprotnu smjenu, ti počneš kao fol da razmišljaš, što ti ne razmišljaš inače. Što to treba da znači? Pa kad god ti ja radimo suprotnu smjenu, više se ne viđamo. Dođemo kući umorni, tamo vama legnemo spavat, tamo. Pa dobro, možda jest, ima više vremena da razmišljam, ja? Nije, nego mi čim se malo ne vidimo, ti mi se ne trebali. Nisam ti nikad rekao da se ne bi trebalo uzeti. Pa nije, nisam rekao da se ne bi trebalo uzeti, nego nešto uvijek. Neka prepirka, nešto tamo. Ali sad stvarno to mislim, znaš zašto? Zašto? Zato što osjećam se nekako... Šta, zapostavljeno? Znaš kako sam ja ovo nezapostavljeno? Joj, trebi, daj molim te, pusti me da završim raj, eto i to je jedan od problema. Što, sam ti upadaš u riječ? Upadaš u riječ, ali ne mogu da te slušam, zato što strajkuješ se, nešto ne kontam te. Zato što pokušavam da ti objasnim neke stvari na lijep način. Zato što se osjećam nekako zarobljeno, eto. Molim. Od kad živimo zajedno, ja. A furaš me? Ne furam te uopšte, Adela. Furaš me? Ne furam te. Pa kako zarobljeno, jel ideš i u teretanu i na kafe kad hoćeš sve isto, kako da ti ja nešto branim? Jo, kako mirši parfum.
ne u tom je smislu da ja nešto ne smijem. Nego nekako ne mogu ti opisati to, osjećam se pod pritiskom. Da bi nešto hodu, sebe da dopustim, da. Ne da bi hodu. Vidiš kako jezik hoće pravo. Ne da bi hodu, nego ne mogu ti to opisati. Uglavnom osjećam se zarobljeno zato što... Šta bojiš se ako bi se uzeli što, da će se promijeniti? Da, zato ne želim to uopšte. I želim to da sad razjasnimo i da znaš da se to uopšte neće desiti. I šta ako ti budeš htio da se uzme s nekim, ja da sam osobi... Neću ovo uzmat, niski. Možda ako naleti neka baš ono koja zaslužuje to. A ja ne zaslužujem, ja. Ne. Hajde, završi karfija. A ne to, pa dobro si ti u kuhinji sve to obvoli. Ali samo za kuhinju, jel? Stani, nemoj se smijat ozbiljno, pa ne mogu da vjerujem da to pričaš. Čuj, koja zasluži. Ja sve vrijeme mislim ti se šprdaš nešto sa mnom. Znači, fako ti si ozbiljno, stani sad, bez zajebancije. Ne šprdaš se, ne. Ja te ne bi zvao dok treniram da je neka zajebancija. Znači, prekinuo sam trening sad. Evo, ja ću ostati trenirati. Ne možeš trenirati kad pričamo, sjed da pričamo. Pa ne možemo ti, ali, mislim, stani fin. Ajde. Hajde sjed fino, ko čovjek. Evo. Šta, nemoj se puhati, izvijem. Hajde. Ali kontam, šta, ti hoćeš da izlaziš, da hodaš, da mijenjaš cure tamo, pa da nađeš neku. Šta, mlad se vezu, ne razumijem, šta? Ne uzimat se, zato što si mlad. Jeste, imaj tak. Da se ja odmah ocelim. Mislim, nema smisla onda da živimo skupa, ako ćeš ti hodat mijenjat cure. Što? Što fali da imam tebe ženu, ovo u kući, a da ja hodam? Mogla bi ja nešto drugo skuhat u robot, nema me zajebavati. Dobro, sad se šalim. Svijem. Ne znam, ti sve uvijek govorila da ja budem iskren s tobom, jesi govorila to? Pa jesam, ali nisam znala da ću doći do ovog. I ja sam iskren sa sobom, ti ako želiš da se odseliš, ako misliš da to nije to, i ako želiš ono... Stani sekundu, ako ja mislim da to nije to, da sam ja mislila da to nije to, ja se ne bi uselila ovdje pod broj 1. Ne bi uopšte dolazila ako sam mislila da se nećemo uzeti. Sad ti hoćeš da hodaš, da nađeš neku koja će zaslužit, jel tako? Pa šta ću mlacan, zgodan, lijep, seksi pilan, dobar. Stani da završi. Ali vidi, i ti ćeš onda... Ali stani sekundu, ali stani da završi. Možda si u stvari onaj tip osobe koji voli da izlazi, da uživa, da flertuje, da ovo, da ono, a ja sam te zarobio mladu, ne, ono, nevinašce malo i tako to, znaš. Mogu da završi. Možda bi ti bilo bolje u životu solo. Šta znaš? Hoćemo raskinut sad. Stani sekundu. Sad ili mikad, hoćemo raskinut. Evo vidiš dokle ti mene dovodiš. Stani, ja tebe dovodim, pa zar nisi rekao malo prije da hoćeš da... Ali je sidla. Ti nenormalan, ali... Ne, je sidla tu. Al stani! Dobu. Ti... Op! I na noge. Ponašaš ja se kod derma. Dobro, hajde. Hard copy na noge. Samo da ugasim karfiju, imam ću još nešto reći. Zašto sam započinio ovu temu? Nije još gotov. Ja, nije gotov. Pa nije još... Šta? Nemo mi trebaš te tačme, znaš da mrzim kad prepćeš tačme. Dobro, hajde. Prepćeš me kad... Hajde, molim te, moram ići... Aj! Milan, drag... I ovo je jedna od stvari, ti ne smiješ meni nanositi bol, jel ja tebi nanosim bol? Ne nanosiš, ali ja tebi moram, zato što me nerviraš. Joj, ako ti svežim šljaga... Nemoj me tržat, ako te spucam, znači nemoj. Šta je problem sad ako se mi ne ozvijemo? Zašto taj jebeni prst je mora išta značiti u životu? Ali vidi, znaš ti šta si ti rekao? Ne, evo, ne mora značiti. Taj prstin će mama donijeti samo ovo. Evo. Baci. Kako da ja sad zikušam, kako ja da te shvatim odmah kad se tako ponašaš? Pa tako ti je to. Ali vidi Ermine, hajde sjedi normalno. Kako da, čekaj, htjela sam imala smjer da ti kažem kad film normal. Šta? Stan sjepiš se nadučim, kako ti kažeš, da pročitam. Da smislim. Ne, bez zebanci stan sad. Ne znači ništa prsten, evo i da se ne uzmemo, nije problem. Ali kako ne staš, ti kažeš, eto, meni, ja sam se mlad vezo, možda se oženim ako neka zasluži. Šta ću ja sad biti ovdje ako znam da mi nećemo nikako napredovati, jel? Pa ja sam tebi rekao istinu koju iskreno mislim, sad ti možeš pokupiti stvari, ja ovdje ide za nje. Pa tako će ti biti, šta ću ja sjeti ovdje da ti služim, da ti titram, ako se nećemo ni uzeti, ništa ima za kraj. Ja nisam htio da ti sad plačeš.
Što plačeš sad? Ne plačem. Plačeš? Ne plačem. Plačeš? Ne. Ja nisam to htio, uopće nisam htio da se svađamo ni da se raspravljamo, ništa. Ali mi se ne svađamo, ne raspravljamo se, normalno pričamo. Nego jednostavno, samo sam htio da ti kažem iskreno šta misliš i da te ne zavlačim jer si ti mlada djevojka koja ima život pred sobom, jel' tako? Jes, pa je. I neću uopće da te zavlačim, zato što sve do život te, što radim, ja radim iskreno, od srca, od ljubavi. Pa ne znam, eto, ja sam tebe rekao iskreno, ti shvati kako hoćeš, ja, meni će biti teško bez tebe, ja to znam. Može i teže nego tebi, jednostavno, tako je, kako je. Pa kako kad ti to odlučio, jednostavno bit, ti živiš biti sa youtuberom, i ja ne znam kako ti možeš padat na ovakve stvari. Sad sam mislila da hoš opet da se kuražiš nešto. Što? Nemo, ne, bol. Sad ti ješ napravka, ti ovo sve sedio. Jao, Adela! Nisam ništa snimao što sam te prankovao. Šalim se, jesam. Pa znam da će ti počeo galant, jesam debil, odmakni se od mene. Šalim se ja se ovo, ti znaš da se ja šalim. Odmakni se. Evo je, ne, stani, nemoj sad ono hajkao, ja tebe bodijem, psujem ti to, nego izvini. Dobro, hajde. Morao sam, pa da vidim tvoju reakciju, da li zaslužuješ to uopšte? Pa ja. Pa sad, nako da si ostala, ako na početku smješkaš se, ful nešto ono, kunijem se, ne bi se desilo ništa. Znaš šta je fazon? Šta? Pa šta bježiš, hoću do jaja, znaš šta je fazon? Što onaj, ti mene i da zaprosiš, ja ću reći. Ne vjerujem. Ozbiljno, aj čao, gdje je telefon? Eto ljudi, vidjeli ste reakciju, nadam se da vam se svidjela, nemojte me puno hejtat dole da sam bezobrazan dečko i to. Malo su joj krenule suzice, brate, ali šta da vam prič? Nisi bezobrazan dečko, Adela će te vratiti ostruci, ne znaš šta to očekuje. Eno, full, vratit će mi, sad ću svaka nenormalna stvar koja mi se čini, tražit ću kamere. I šta ćeš ti? Dobro, nije nikakav problem, sam ti tražit kamera koji tražiš. Hajde. Ostanite mi zdravi, lijepi, nasmijani. E, bacite subscribe, Raja. Hajde, brzo bacite subscribe, nemojte me nervirat, prestat ću snimat skroz, znači. Ostanite mi zdravi, lijepi, nasmijani i velikog bicepsa, a mi se vidimo u narednom videoklipu. Ćao!